Da li bude čisto, lepo. Šta nosiš to? Da jedem. Odi, uzmi si šta ćeš. A meni nisi ponao. Jel ne znam šta želiš jesti? A meni, aha, sebi nosiš, a meni nisi ponao. Jesi rekla da ćeš jest kekse, mlijeko ili krem ili plazmu, otkud znam šta ćeš jesti? A što ideš tamo? Pa ideš se presvuć i da si uzmeš da jedeš. Idem da... Gde si?